Dobar dan. Već me Eva predstavila, tu nema šta više da dodam. Osim da sam majka 1,5-godišnjeg dečaka i kada sam postala mama, upala sam u zonu komfora i tada sam htela da uživam u svakom momentu da uradim sve kako treba. I to je trajalo jednih godinu dana, sve dok me moj mentor, dr. Rade Mihajlović, nije pozvao i pitao šta se dešava sa mojim ciljevima i šta se dešava sa ovim mojim ciljem. Posle te kafe, kada sam videla ovu sliku i kada sam se setila da želim da vodim Jelisea na račun Gerija Hargitaja, donela sam odluku nakon koje me je prvi put onako jako zgrčio stomak. Donela sam odluku da organizujem prvi skup, prvi seminar borske grupe. I sve je bilo lepo, krenulo, ja sam pozivala ljude i pre nego što sam znala koji je datum i koje će mesto održavanja seminara biti. I prodala sam već 30 karata pre nego što sam znala hotel. U međuvremenu tog dana mene oba hotela koje postoje u Boru iskuliraju. I nisam znala šta ću. I taman kad sam rešila da odustanem, setim se svog cilja kada sam izlazila na menadžersku poziciju. A to je bilo da na Rtnju, u predivnom hotelu Ramonda, ekskluzivni hotel gde Novak Đoković često boravi, organizujem seminar gde će nam Eva, direktorka, držati grupnu meditaciju u ovim krugovima, u ovom energetskom vrelu. I znala sam da nakon te sve moje odluke, pored mog mentora, mora da zovem još nekog da se obavežem da ne bi odustala. I tada sam pozvala direktora Tibora i Evu Parokaj i oni su me podržali i Eva je čak i vodila program. Hvala Eva. Sve je bilo super, krenulo je stvarno sjajno, pozivala sam ljude, ljudi su kupovali karte, preko 60 karata je otišlo i onda se desila najgora stvar u mom životu. Moj otac je preživeo moždani udar. I tada nisam znala da li da krenem ili da stanem. Ali snaga čvrste odluke je ono što je mene nateralo da održim taj seminar, jer sam znala da će nekom taj seminar promeniti život. Čvrsto sam verovala u to. Kao što je meni promenio seminar život, gde je moja viša sponsorka, doktorka Irena, pričala o zlatnim kočijama. I ko ne zna tu priču, obavezno nek pogleda na YouTube-u. Kad god mi se nešto desi, ja sebe pitam, Višnja, šta ako su ovo zlatne kočije za tebe? Tako da, Irena, hvala ti na svim obukama i svom znanju koje si nam dala, jer sam tačno znala šta mi je činiti. 9.9. je bio skup u hotelu Ramonda i tada sam osjećala veću tremu nego sad, iako i sad sva drhti. To uzbuđenje sreće i sve se to mešalo tog dana sa mnom i kada je krenulo ovako da se puni sala i kada sam videla da ljudi stoje, da nema dovoljno stolica, ja nisam mogla da verujem. Tako je bilo lepo i predivno da moram s vama da podelim jedan deo. Da bi taj broj ljudi došao, okrenula sam 412 broja, od kojih je 100 kupilo karte. Najveći broj karata je moja majka prodala, nažalost ona nije večera sa nama, ali molim jedan veliki aplauz za nju. Seminar mi je doneo i novu ekipu i ono o čemu sam maštala. Krenulo je prvo info veče u Zaječaru,
I ovdje su sa mnom modna blogerka, pravnica i preduzetnica. Jedan aplauz za njih, tek će se čuti o njima. A moj naredni cilj je da neko iz moje grupe organizuje svoj seminar, da ja budem samo gost, jer zaista nije bilo lako održati ovako nešto. Hvala.